9:05, 7 stepeni i dalje aktualna temperatura u Boru, ali verujem da će priča koja sledi da vas zagreje. Jer to je priča o manifestaciji koju ćete uživati svim čulima, ali bukvalno. Najaviću moju gošću, Bobana Gramić, vršilac dužnosti direktora turističke organizacije Bor je sa mnom u studiju, a povod je jako lep i ukusan. Najavit ćemo jednu novu manifestaciju grada Bora, koja je značajna za naš grad, za tradiciju, za kulturu. To je Plašin tijatar. Pre svega, dobro jutro i vama i gledalcima. Da, u okviru oktobarskih svečanosti na teritoriji grada Bora, koje su mnogobrojne ove godine, zaista možemo da se pohvalimo i da kažemo da je gotovo svakog dana imamo po neki događaj na teritoriji grada i sve to u organizaciji ustanova našeg grada. Počev od Muzeja rudarstva i metalurgije, Narodne biblioteke, Centar za kulturu, ali najznačajniji događaj, to je 3. oktobar, Dan grada, koji se obeležava svečanom akademijom u sali muzičke škole sa početkom u 12 časova i toga dana ono što sve naše sugrađane interesuje, to je od 21 čas koncert Saše Matića, koji ne treba propustiti svakako. U okviru ovih događaja koji ulaze u oktobarsku svečanost, posebno izdvajamo i posebno smo ponosni na to što možemo da najavimo Plašintijadu u Zlotu 6. oktobra. Dugo smo je najavljivali, sad su se stekli svi uslovi i ovo je prva godina kad je organizujemo. Posebno je značajno i to što mi, što nije samo Plašintijada u pitanju, nego par dana imamo nekoliko događaja. Počinjemo ih 5. oktobra sa utakmicom na stadionu Zlotu, OFK Zlot Mala Vrbica sa početkom u 16 časova i u okviru obeležavanja Dečije nedelje toga dana će biti događaj na platovu ispred Lazareve pećine u organizaciji osnovne škole Stanoje Miljković iz Metovnice i Narodne biblioteke Stanoje Miljković iz, odnosno, ja se izvinjam, Danilo Antanasković iz Brestovca. 6. oktobar je toliko značajna za nas. Uvijek sa posebnom pažnjom to naglasimo. To je Plašintijada i 7. oktober je dan oslobođenja Zlota i dan osnovne škole Petra Radovanović. Što se same Plašintijade tiče, ona je poznata našim gledalcima, ali po tome iz nekih drugih krajeva, u Majdanpeku, u Boljevcu ili u nekim okolnim opštinama. Mi je nismo do sada imali na našem podneblju, a svi vrlo dobro znamo, sve generacije, od najmlađih do najstarijih, i sa kolena na kolena se prenosi ta tradicija da jedan od vlaških specijaliteta jesu plašinte. Bez toga ne može da se zamisli dan, pa skoro pa bukvalno dan na selu i u svakom domaćinstvu. Evo, drago nam je negde svima da ste uspeli da ovu manifestaciju uvrstite u one koje grad finansira i podržava, koje su od značaja za tradiciju ovoga, u ovom slučaju tradicionalnih jela i kuhinje. Tačno tako. Pa vlaška trpeza je poznata kao raznovrsna i izuzetno bogata. Ali neizostavan deo svake vlaške trpeze jeste ta vlaška plašinta i s obzirom da smo mi pretežno vlaški kraj, zaista bi bilo onako malo nerealno da mi nemamo ovakvu jednu manifestaciju, uz napomenu da sve što mi organizujemo i sve što zamislimo kada su u pitanju ovi događaji, direktno smo vezani za budžet grada Bora. Sva finansijska sredstva dobijamo od njih i mogu zaista da kažem, da im odam priznanje za to, da nikada nismo naišli na otpor, niti je bilo kom trenutku izostajala saradnja, s obzirom da sve što mi zamislimo, sve što organizujemo, za to dobijamo sredstva iz budžeta. Ne važi to samo za turističku organizaciju, već i za sve ostale ustanove, tako da zahvaljujući tome što mi ta sredstva dobijamo, možemo da se pohvalimo svim ovim događajima koji nas ne samo oktobra meseca očekuju, već tokom čitave godine. Da, što se same Plašintijade tiče, ima još vremena za prijavljivanje, tako, učesnika, tako da o broju ne možemo sada da kalkulišemo, ali ima li uopšte interesovanja? Verujem da ima. Ima i tekako za sada. Ima desetak ekipa koja će se nadmetiti u pripremi vlaške plašinte, ali mi smo imali namere da nekako taj broj ograničimo, ali s obzirom da je interesovanje veliko, prepustit ćemo, odnosno uvažit ćemo svako ko se bude prijavio. Toga dana je organizovan i kvalitetan program, znači
sama manifestacija počinje u 10 časova sa prodajno-izložbenim bazarom, suvenira, rukotvorine, predmeta starih zanata. U 11 časova počinje priprema Vlaške plaćinte, samim tim što će toga dana neko od udruženja i osnovne škole Petra Radovanovića iz Lota učestvovati u radionici, gde će na licu mesta zaista biti onako mentorski prikazan sam postupak pripreme tog specijaliteta. Ne znam da li će odati tu tajnu, ali svakako je ima, jer nije isto kada bilo ko od nas napravi te vlaške palačinke ili plašinte. Ja sam imala prilike da probam na mnogim mestima, ali negde ono autentično ima neku tajnu. E sad, da li ćemo je otkriti na plašentijadi? Vidjet ćemo. Uslov je da to budu vešte ruke vlaških domaćica. Sve ostalo su nerealne ambicije možda ili ti neki amaterski pokušaji. Mislim, zaista nema tu posebno, ako ih pitate, nema posebne recepture. Pa da, upravo to ali i kažu. Veština je receptura. Da. Eto, to je ta tajna. Eto, to je tajna sada smo je otkrili, jer zaista kada pitamo za recept, on je uvek isti i tu nema sada dodati još malo ovoga ili onoga, apsolutno ne. Sastojci su ti koji jesu, postupak je takav kakav jeste, a nekako se razlikuju po ukusu od drugih. I te kako se razlikuju, kažem, vešte ruke vlaških domaćica, pogotovo naših žena iz Lota. Ja verujem da će to da ostavi izuzetan utisak i bez obzira što ima još nekih manifestacija, broj jedan je svakako Zlot. Mislim, to ne možemo da ne kažemo, ali zaista. Eto, dozvolili smo da se malo i pohvalimo. S druge strane, sve ćemo to mi da vidimo i da probamo, što ja sve vreme naglašavam, ali šalo na stranu, zaista kada su te gastronomske manifestacije u pitanju, tu bude uživanje svim čulima. Kažete, ima za sada 10 prijavljenih učesnika, što znači da ćemo imati veliki izbor i onako fino možemo da doručkujemo. Jeste, to je poziv za sve vas da se pridružite i da uzmete ko je zainteresovan učešće, a da vi budete naši gosti toga dana. I jedini uslov je da se na licu mesta pripremi. Znači, bit će žiri, obezbeđene su nagrade. Moram da napomenem da je kompanija Ziđin dala jedan deo, donirala jedan deo nagrada, tako da za one najvičnije biće rangirani po uspehu. I svakako da je to još jedan povod da se svi zainteresovani prijave i da se to nadmeću. Da, rekli ste, dakle, u 10 sati počinje manifestacija, u 11 počinje priprema plašinti. Do koje će vreme biti predviđeno i na koji način će se dalje to odvijati? Od 11 do 12 je sportsko nadmetanje u organizaciji Sportskog saveza. Od 12 je otvaranje manifestacije i u 13 časova je proglašenje pobednika. Moram da se osvrnem i na sam program toga dana. Od 12 časova nastupa orkestar Kuda Bor. Tu je sa nama kulturno-umetničko društvo Petra Radovanović iz Lota, zatim kulturno-umetničko društvo Novo selište iz Bora, takođe iz Sumrakovca. Kud nastupa i toga dana od 16 do 18 nastup Srđana Japana u centru Zlota. Eto, odlično, zaista celodnevni program ste osmislili, svakako za to jeste zaslužna i plašentijada, ali iznad svega i te oktobarske svečanosti, gde, kao što ste sami kazali na početku razgovora, gotovo mesec dana, gotovo svakog dana će biti neki programi. Osim ove manifestacije koja je zaista značajna i za turističku organizaciju i za sve meštane Zlota i grada Bora, pomenut ćemo negde i turističku organizaciju u smislu sezone, odnosno sezone koja je završena na pojedinim lokacijama i sajma turizma. Jeste, mi smo ovu sezonu priveli kraju. Kad kažete da je završena, turistički više nije dostupna od juče Pećina Vrnjikica, s obzirom da do 30. možemo da je stavimo kao dostupno za turističke posete. Do 30. oktobra je dostupna Lazareva Pećina. Možemo reći da je sezona relativno dobra i da je bilo oko 4000 posetilaca. Očekujemo samo presek do kraja oktobra. Ono što nas u narednom periodu očekuje jesu pripreme za učešće na sajmu turizma. U pitanju su dva sajma, sajam turizma u Kragovicu od 31. oktobra do 2. novembra, zatim od 28. do 30. novembra sajam turizma u Novom Sadu. Ono što za radnice od prethodnih godina, došli smo do neke
nekih dogovora da će se nama nastupiti ostale ustanove, tako da u narednom periodu slede pripreme koje pre samo učešće na sajmu. I ono što nas očekuje jesu neke radionice koje imamo u planu da radimo sa seoskim osnovnim školama našim, s obzirom da je drugačija situacija, da je toj deci sela možda nešto malo manje dostupno u odnosu na gradske škole, tako da ćemo u tom periodu biti organizovani tako da njih posvetimo i da se njima radimo. A što se ostalih programa i manifestacije tiče, da li su one završene kada je reč o turističkoj organizaciji za ovu? Pa dalje nas očekuju nas i novogodišnji bazar i ti neki možda mali praznični događaj. Da, ali što se tiče manifestacija, ovo je posljednja zapravo značajna i tako malo veća. Mi, eto, čekamo s nestrpljenjem da krenu generalno sve oktobarske svečanosti i da su one tako lepo poređane, da će sve ustanove kulture i turizma dati svoj doprinos i sasvim sigurno neće izostati uspeh, uživaći Borni i njihovi gosti koji tih dana budu bili u Boru. Vama hvala na gostovanju i vremenu koje ste izvolili. Znamo da sada imate puno posla i nećemo više da vas zadržavamo. Hvala još jednom i puno uspeha vam želim. Hvala vam.